Dobar dan, komšija. O, zdravo, učiteljice. Gde si? Kosiš detelinu? Jes, jesu se zdravili od jutros? A prasci vole detelinu? Vole samo britve. Nego da ti ja opričam o kosi nešto, ako nisi znala. Ja znam, a znaš li ti? Pitaš pevca da li ume da kukurič. Znam ja gdje đavo spava, samo ne da otkrivam tajno. Ovo je drveni deo, zove se kosište. Jel me razumeš? A ovo je rukohvat. Sama kosa, to ti je ovaj gvozdeni deo koji ima špic, sredinu i petu. Ne znam da me razumeš. A što se tiče rada, kosa mora da bude oštra ka i brijač. Inače od posla nema ništa. A što ne pokažeš i brus? Sve znaš, učiteljice. Nisi džabe učiteljica. Evo ga ovdje, vidiš ovo? Od pleka. To je vondir. U njemu drži malo vode, a ovaj kamen, to se zove brus. Njime oštrim kosu. Mora da bude oštra. A kad se kosa načisto istupi ili kad udariš sečivom o kamen, šta onda? Dobro, šta onda radim? Onda se kosa otkiva. Vidi, Boga ti to znaš, sunce ti ljubim. Kad se dugo kosi, mora da se kosa otkiva. Dobro, a šta onda radim? Ne znam. Sedi. Gledaj ovamo. Uzmem dve alatke. Ovaj mali nakovanj zove se babice. A ovaj naročiti čekić čakanjac. Sad, babica je, vidiš, učvršćena ovde u ovu drvenu podlogu. Metem kosu na babicu i ovako da istanjim, da bude oštra, taj žilet. To ide sve dok ne uradiš kako treba. Ajde mi kaži kako se zove to otkivanje. Ne može se sjetiti da se kladimo. Da se kladimo da znam. Da se kladimo da ne znaš. Da se kladimo da znam. Ajde da se kladimo da ne znaš. U flašu piva. Može u 5 flaša piva da ne znaš. Kako se zove? Zove se izvlačenje žice. Zna Bog. Eto ti. Zna. Učiteljica zna. Nema tu šta, zna. Otkud ti to znaš, pobogu? Pa ja sam učiteljica, moram sve da znam. Dobila sam pivo. Dobila si, ne kažem dobila si. Popit ćemo pivo, nije važno. Ja ću popiti pivo. Dobro. Ti si izgubio. Neka, popit ćeš, u redu. Popit ćemo pivo, šta sad tu ima. Ali još ćemo se mi sresti u životu učiteljice. Jer ja mislim drvo se na drvo oslanja, a čovjek na čovjeka. Ali pivo hoću da bude rashlađeno, da zapamtim. Dobro, gde bit će? Ima kod nas u Nepričavi jedna poslovica, kaže: nikad nije mnogo kosu otkovati, niti ženu prebiti. Samo danas se žene ne prebijaju. To je zabranjeno.